Zdravo! U ovom videu ću da vam ispričam kako sam dobio inspiraciju da pobedim svoje telesne probleme. U stvari, jednom prilikom sam gledao borbu između kobre i mungosa. Mungos je ugrizao zmiju za glavu i čvrsto je držao zubima, dok je ona pokušavala da ga obmota, da ga udavi. Međutim, mungos nije popustao pritisak zuba, već je bio uporan dok zmija nije uginula. Ta borba je ostavila utisak veliki na mene i pomislio sam da li bih ja mogao tako da pobedim svoje telesne bolesti, da budem uporan sa nameštanjem zglobova i kičme dok god se to ne smiri i dok ne ozdravim potpuno. Tako sam počeo da primjenjujem sve vežbe koje sam znao do tada i mnoge sam i sam otkrio uz Božju pomoć. Te su vežbe meni pomogle da ozdravim i zato sam ih nazvao isceljujuće vežbe stvarno iskustvo. Znači, ovo znanje koje sam stekao i koje prenosim kroz ove vežbe nije teoretsko, to je praktično, to je moje lično iskustvo. Cilj snimanja ovih mojih videa je da pomognem drugima da kroz moje iskustvo dođu do isceljenja. Ovo je moja istina, ali svako treba da pronađe svoju istinu. Želim vam sve najbolje. Pozdrav!